Imam jednu riječ za tebe, predrasud. Uvijek će ih biti. Sad ih ima manje. Sad ih definitivno ima manje. Sad su ljudi zapravo, kako bi mi rekli, ishajpovali. Da je to zapravo nešto što je sad trending manje više. Znači, twerk i pole dancing su sad, ono, najveći hit u svijetu. Čak i oni ljudi koji govore da to ne vole, zapravo vole. No. I te kako da vide. Ali zapravo, kakve su predrasude s kojima se i dan danas susrećeš? Kako sad ti na kraju njima zapravo, jer je ovo sport? Ovo definitivno jeste, na putu je da zvanično, legitimno bude. To će biti proces i od nekoliko, mislim, ko zna koliko godina, dok se to sve definiše, jer to na međunarodnom nivou, svetskom nivou mora sve da bude po pravilima, određenim propisima, da bi to moglo, ono što smo spomenuli, olimpijadu, kao na kraju da se nađe i tamo. Tako da, jeste svakako, ja ga doživljavam prvo kao sport, pre svega, pa onda kao ples u suštini. Ne znam, ja recimo nemam iskustva sa nekim neprijatnostima preteranim, samo prosto drugačije razmišljanje ljudi oko mene. I nisu to bliski ljudi, to su uglavnom neki ljudi koji meni suštinski nisu bitni u životu. Tako da ne gađa me preterano. Ali mislim da sad generalno kad kažeš bilo kakva predrasuda nama, ja bih rekla kao društvu, ljudima u našoj državi, bar primećujem sa mnogih aspekata, fali kritičkog mišljenja. Što znači da ti ćeš u momentu kada recimo vidiš mene kako plešem ili pročitaš pole dance na internetu, zapitati se, aha, kao šta je to, a možda je to stvarno sport, a možda, znaš, istražiti i u biti neko ko je ono zainteresovan i radoznao da nešto novo sazna i istraži i da tek onda kad to uradi, zaključi. Jer u suštini ti imaš, evo primjera radi, odakle sve to, da kažemo, kreće. Indijska veština, sportska, malakam iz 12. veka. Jeste to bila vertikalna, mislim, šipka, više kao stub, neki drveni, jer je drvenog prečnika, ali muškarci su na njemu izvodili dosta slične elemente koje mi danas radimo. Maltene, neki su i isti. Znači, prosto, evo mene je zahvata. Znači, to je nešto što ono, samim tim govori o tome koliko, dakle, sve iz kojih krajeva naš vuče poreklo. Dosta naših elemenata su zapravo, kad pogledaš joga, neki element, joga, doslovno, joga samo u vazduhu. Sa nekim hvatom i za rukom, ali praktično radiš pozu iz joge u vazduhu, znaš. I onda balet. Bukvalno ono, sa nogama, ja mislim, ne znam slučaj nazive, ali ti doslovno vidiš figuru koja je iz baleta, preslikana samo pod nekim drugim, na neki način, drugačije urađena. Tako da, to i gimnastika. Gimnastika. Ono kad smo pričali o tome koliko je teško, ti imaš neke ekstremne, mislim, ja to zovem ekstreme zato što meni lično nije mi bliska gimnastika u smislu imam malo strah od toga da se ne povredim i onda sad sve nešto teže, recimo neki premet ili nešto na šipci što mora brzo da se reaguje, da se prebaci, da se okrene brzo, da se dočeka na noge, meni je to malo onako strano, pa, ali svakako elementi iz gimnastike postoje definitivno u pole dance. Vjerovatno i ti termini ono, gimnastike i to, zbog toga mogu i malo pomjerati granice. Mislim, koliko si razgiban, smatran, toliko možeš i da napraviš. Kako ne, naravno. Mislim, vi non stop radite na svojoj fleksibilnosti, svojoj snazi, ovim plesom ili ti ovim sportom. Ali, kao što kažem, ja bih rekla kao svako može sve, ali ajde da ne idem toliko daleko i toliko kao ono, bukvalno, svako može dosta toga da uradi na kraju. Da, ako pažljivo praktično ako se pažljivo ophodiš prema sopstvenom telu. Znači da ga slušaš, da ispratiš ritam koji ono, instruktori zadaju, pravilno izvediš vežbe, to nam je osnova. Nama je bitno kad se dođe na trening da si ti prav. Da nisi došao ono posle faksa ili posla, znaš. Pa to, da prosto imaš stav, došao si da radiš na sebi na najbolji mogući način. Što znači, saznaćeš nešto o ishrani, saznaćeš nešto o mišićima, kako pravilno da koristiš plečke, podlaktice. Znaš, ono, dosta je kompleksno, stvar je izuzetno lepo.